Loše navike. Jedan je prilično imućan čovek imao sina jedinca. U želji da njegov sin izraste u čestitog čoveka, zatražio je čoveka poznatog po mudrosti da razgovara s njegovim sinom i uputi ga u život. Stari je čovek pristao i poveo mladića u šetnju kako bi razgovarali. Šetali su tako kroz vrt, kad stari čovek zastane i zamoli mladića da iščupa jednu mladu biljčicu pored staze. Mladić uze biljčicu i s lakoćom učini što mu je čovek rekao. Nastavili su šetati kad starac opet zastane i zamoli mladića da iščupa još jednu biljku, ovog puta nešto veću. Mladić i ovoga puta izvuče biljku zajedno s korenom bez muke. Iščupaj sad onaj grm tamo, reče starac. Ovoga puta nije išlo lako, no nakon očiglednog napora, mladić i ovog puta uspe. Iščupaj sad ono stablo, pokaže starac stablo pored staze kojim su hodali. To je nemoguće, reče mladić, a starac ga potvrdno pogleda i reče. Tako je i sa lošim navikama. Kada si mlad, lako ih je ukloniti, ali kad ostariš i kad loše navike puste korenje, teško ih je iskoreniti. Zato ne čekaj da loše navike puste korenje u tvojoj duši. Napusti ih dok još uvek imaš kontrolu nad njima, ili će one preuzeti kontrolu nad tobom.